Koliko je aktuelan danas gnosticizam? Ovako, prvo, veoma je aktuelan zato što je ovo vreme razotkrivanja, vreme apokalipsa, potiče od reči apokalipsis, što znači razmicanje vela. Znači razmicanje vela, neke maje, neke iluzije i otvaranje istine. Znači, i mi upravo sada, pardon, i mi sada upravo živimo u tom vremenu razotkrivanja istine, a gde ćemo da nađemo istinu, mislim, istine ima u današnje vreme na više mesta, međutim, važno je znati da ta istina, te knjige, ti mistici, ti mudraci koje izučavamo, koje čitamo, nisu u rukama institucija. Šta to znači? Znači, mi sada, ljudi često traže istinu, recimo, u Bibliji. Sad čućete često Sveto pismo, Biblija, Sveto pismo. Međutim, to što se naziva Biblija, ta knjiga koja se naziva Biblijom je sastavljena iz dva dela. Prvi deo je Stari zavet, drugi deo je Novi zavet. Stari zavet je, u Starom zavetu, ono što se naziva Bogom je kreator Adama i Eve, kreator materije, kreator materijalnih tela, materijalnog sveta, a u Novom zavetu Bogom se smatra nebeski Bog, Otac Hrista. Dakle, postoji razlika između Boga Starog zaveta i Boga Novog zaveta. Znamo da je Stari zavet nametnut konkretno sada pravoslavlju, znači onima koji su sledili Novi zavet, početkom 20. veka, i taj deo, taj Stari zavet koji je u stvari jevrejska, kako da kažem, knjiga, jevrejska sveta knjiga, i u njoj Jehova kao jevrejski bog, su hrišćanstvu nametnuti silom. Mnogi sveštenici su i ginuli zbog toga jer nisu želeli da to prihvate. Ali da bismo zašli malo dublje u gnosticizam, da krenemo od Nag Hammadi spisa. Nag Hammadi spisi su knjige, spisi koji su nađeni u Nag Hammadi u Egiptu. Pronašao ih je farmer, egipatski farmer, kopajući zemlju za fertilizer, kako se kaže, opet zaboravljam, znači... Đubrivo. Molim? Đubrivo. Đubrivo, da, đubrivo u pećini, i kopajući on je našao ćupove, ogromne ćupove, i razbio ih je, misleći da se u njima nalazi neko blago, i u tim ćupovima je pronašao u kožnim povezima knjige koje su pisane na njemu u nepoznatom jeziku, odneo ih je svojoj majici. Majka je počela da loži vatru tim papirima, dok se nije setio da ih proda, pošto su bili pisani na koptskom, pa je on prodao koptskoj crkvi u Egiptu i zaradio neki novac. Onda ih iz koptske crkve kupuje neki preprodavač tih starih spisa. Kako nije mogao da dobije odgovarajuću cenu, on ih je ostavio u Njujorku u P.O. Boxu na nekoj železničkoj stanici, i oni su to ostali 16 godina. I zbog tog dužeg boravka u P.O. Boxu na železničkoj stanici u Njujorku, gde je veoma vlažna klima, ti spisi su počeli da se rone, da propadaju.
dok nekako nije to došlo do nekih ljudi koji su uspeli da spoje sve to, da se čuvaju, da regenerišu, kako da kažem, i da rastumače šta u njima piše. Što znači, to su jedini spisi koji nisu došli u ruke Vatikana. Znači, mi imamo sada neke originalne spise iz Novog Zaveta, da mi vidimo originale? Ne. Znači, mi čitamo ono što nam je Vatikan tamo isprintao. I svaka Biblija, svaka crkva, ne znam, evangelistička, protestantska, pravoslavna, katolička, sve su različite. Znači, ja sam čitala mnogo tih King James, znači, sve one imaju nekakve, jedan isti stih se različite tumači. Čak nekad nema nekih stihova, negde ima viška i tako dalje. Broj ovih stihova se razlikuje takođe. By the way, to, apropo onoga što kažem, nijedna reč ne sme da bude izmenjena u Bibliji. U stvari je skoro sve promenjeno, izmenjeno. Sad kad mi uporedimo, sad, važno je naglasiti da poreklo, odnosno vreme iz kog potiču ovi Nag Hammadi spisi su 4. vek pre nove ere. Znači, pre nastajanja hrišćanstva. I u tim spisima, znači, u tim spisima je opisano nastajanje sveta. U tim spisima, recimo, Apokrif Jovanov nije isti kao Evanđelje po Jovanu u Novom Zavetu. Evanđelje po Jovanu u Novom Zavetu ima neke stihove koje u vama ne postoje, što znači da su oni umetani. Sad, govorit ću o tome, o tim spisima, agnostičkim spisima, gnostici, gnoza znači znanje. Gnostici su svi oni koji posjeduju to znanje. I tu znači, ne samo ti gnostici koji su postojali u 4. veku pre nove ere, 1. veku, 2. i tako dalje, nego su tu i Platon, i Pitagora, i Plutarh, i Zaratustra, i kako da kažem, i Kastaneda, i Đurđijev, i tako dalje. Hipatija? Molim? Hipatija? Da, Hipatija isto tako, da. I sad, znači, svi ti gnostici, međutim, tu se izdvaja jedan gnostik, a to je Marcion od Sinope. Marcion od Sinope je prvi hrišćanski teolog, odnosno arhijepiskop. Prvi hrišćanski arhijepiskop, odnosno teolog, koji je bio poreklom Jevrej, poticao iz veoma bogate jevrejske porodice koja je poklanjala novac i bogatstva crkvi i tako dalje, bila veoma poštovana i tako dalje. Međutim, sam Marcion je, izučavajući sve te spise, izučavajući Stari Zavet, odnosno Toru, je li tako, to je identično Tori, i Novi Zavet, on je zaključio da tu postoji neka nejasnoća, u stvari da u Starom Zavetu, u Tori, Bog je problematičan. Znači, Bog kaže Mojsiju, sad ne znam gde sam to zapisala jer ovdje imam puno sad papira, ali Bog kaže u Starom Zavetu, sad ću da nađem taj papir, kaže Mojsiju se obraća, odnosno Jehova se obraća ovom Mojsiju i kaže mu iz nekih tamo razloga, kaže pobij sve žene i decu, pobij sve što i životinje i sve živo pobij, a samo tebi i tvojima ostavi device. Mislim, koji bi to Bog tako nešto rekao? Zatim, Bog, odnosno Jehova, koga u gnosticizmu nazivaju demiurg, odnosno demiurg u tačnom prevodu znači kreator ove iluzije, a kasnije ga one nazivaju polubogom ili palim bogom. Marcion od Sinope je toliko insistirao, on je insistirao da judaizam namerno
kako da kažem, nameće nekakvog pokvarenog zlog boga hrišćanstvu i želeo je da tu dođe do tačne distinkcije, iako je on bio Jevrej, ali on je želeo da hrišćanstvo stane netaknuto čisto. Znači, živao je u prvom veku, znači 84. do 100 i ne znam koje beše godine, znači prvi i drugi vek. I međutim, što se desilo? On je u Efesu poslednji apostol, mislim da je bio Jovan, koji je umro u Efesu, on je poslednji susret imao sa tim Marcionom i Marcion je od njega dobio knjige koje je odmah posle posete Marcionu u Efesu, koji je umro nekoliko dana posle dolaska Marciona. On ga je po instrukcijama samog Jovana pokopao negde na nepoznatoj lokaciji i otputovao na Kipar. Na Kipru je pohranio te spise, stare spise koje je dobio od Jovana i onda se uputio u Rim da pregovara sa rimskom crkvom kako bi Marcion, da. I Marcion odlazi u Rim da pregovara sa rimskom crkvom kako bi se Stari Zavet uklonio od hrišćanstva i kako bi se konačno pravi dobri Bog, Hristov nebeski Otac, priznao za jedinog Boga i da Jehova ne pripada u tu strukturu, on tamo biva ubiven. Tako se završava ta njegova, međutim mi znamo da su gnostici proganjani od rimske crkve, da, i nekako se tu guši, znači crkva ugušuje sve te pokrete gnostika koji su smatrali da je ovaj svet iluzije, da ovaj materijalni svet svet propadljiv, svet materije i da je to svet koji je stvorio taj pali bog i da gnostici su težili pleromi, odnosno tom izvoru, pravom božanstvu, apsolutu, odakle izvire Hrist, i smatrali su da je to da u ovom svetu, znači da u ovom svetu ne treba davati energiju, jer su smatrali da, i sad pročitat ću tu što kaže u apokrifu Jovanovom, evanđelje, znači po Jovanu, Nag Hammadi spis, znači ne Novi Zavet, kaže Hrist, ušao sam u njihov zatvor, telo je taj zatvor i rekao sam, onaj ko čuje neka ustane iz dubokog sna. Kako je Hrist govorio? Hrist je govorio da je duh zarobljen u materijalnom telu, da je materijalno telo u stvari zatvor, da mi možemo da ulepšavamo taj zatvor i da mu menjamo rešetke, da farbamo, da pravimo zlato od njih i šta je znam sve, ali da ništa ne možemo da promenimo, menjajući oblik zatvora, boju zatvora ili ne znam, zlatni zatvor i tako dalje. I takođe su u svim apokrifima postoje takve, kako da kažem, tvrdnje da se mi nalazimo u zatvoru, materijalnom zatvoru. Onda apropo toga da mnogi koji veruju da je Biblija u stvari sastavljena ona jeste sastavljena iz Starog i Novog Zaveta, ali oni veruju da je Bog Starog Zaveta, Jehova, u stvari Otac Hrista. Apropo toga ja bih pročitala jedan odgovor kada u apokrifu Jovanovom, kada Isus nijednom nije izgovorio Jehovino ime
distancirao se uvek od njega i sada Jevreji, jel tako, oni koji su ga razapeli na krst, razgovaraju sa njim i on im ovako odgovara. Kada bi Bog bio vaš otac, voleli biste me, jer moje poreklo je Božje i došao sam od njega, on me je poslao. Vi ste od vašeg oca, đavola, i volite da radite šta vaš otac želi. On je od početka ubica, on nikada nije bio u istini, nema istine u njemu. Kada laže, on govori istinu svojoj prirodi, jer je on lažov i otac laži. I na više mesta se Isus tako obraćao Jevrejima, odnosno i govorio o njihovom Bogu Jehovi, odnosno o palom Bogu. Takođe, gnostici su, kao i ostali gnostici kasnije, posle njih su odbijali da slave krst. Oni su govorili da obožavati krst je slično kao obožavati, recimo, vešala, kao sredstvo za ubijanje. Znači, zato što je krst bio sredstvo za mučenje, jel tako, Hrista, i nisu obožavali krst. Takođe su gnostici odbijali da daju poreze, odbijali su da idu u ratove, odbijali su da rade. I zbog toga što nisu želeli da rade, znači nisu želeli da budu robovi, nisu želeli da plaćaju poreze i da ginu za nekakve tamo crkvene prohteve, oni su praktično bili nepotrebni društvu, crkvi, i zbog toga su bili spaljivani na lomačama, pa je poznato u Francuskoj, recimo, su spaljivani po 400 gnostika su spaljivani zajedno na lomačama, silovane su žene, ubijena su deca, i to su sve radili krstaši, odnosno crkvena vojska. U ime crkve, da pomenemo sada, da nam to ne promakne, ali treba reći da je u ime crkve do sada vođeno bezbroj ratova, da su praktično svi ratovi koji su vođeni u ime crkve, u ime religije. Sve te religije naravno služe samo za kontrolu masa i dakle, recimo, Južna Amerika ili Afrika, dovoljno je samo pomenuti Južnu Ameriku i Afriku, koliko patnje, pa Indijanci takođe, znači ovi američki Indijanci, znači svi su oni nastradali u ime religije. Kasnije, sada, mislim, otišli smo predaleko, ti si pitao da li je ovo vreme, kako da kažem, koliko je gnosticizam bitan u ovom vremenu. I ja sam preširoko otišla, međutim, hoću da kažem da bismo mi razumeli sve ovo, znači, recimo, sad postoje ljudi, ne znam, Hare Krišna, ovi, oni, ne znam, pravoslavci, katolici, vakvi, onakvi, svakakve religije postoje. Međutim, sve te religije se bave Jehovom, znači Brahma je takođe Jehova, Rigvede su takođe, mislim, po njihovim spisima potiču od Brahme. Brahman je apsolutno nešto drugo, međutim, Brahma koji se obožava u hinduizmu je Jehova. Stari Zavet i Vede su tu negde, mislim, po sadržini. I ne kažem da to nešto nije tačno, to je sve tačno, ali iz perspektive Jehove, iz perspektive Demiurga. Sada, znači, kad neka iskrena osoba, neka iskrena, kako kažem, božanska iskra, izučava, ona je dobra, kažem, probuđena,
ali ne zna nekakve činjenice, nekakve informacije. I sad recimo osoba koja je, ne znam, odrasla u nekakvoj religioznoj porodici, ona će često automatski da se povede za takvim nekim religioznim objašnjenjima. I zašto smatram da je ovo ključna informacija da ljudi shvate? Znači, trenutak kad mi shvatimo da smo sve vreme bili u zabludi, da je ovaj ceo matriks, a to znači i materijalni, i astralni, i mentalni, odnosno uzročni svet, kad shvatimo da je sve to deo jednog matriksa, demiurgovog matriksa, i da smo mi ovde zatvoreni u taj matriks i reciklirani neprekidno. I evo sada, u zadnje 2 godine, da kažem otprilike, pojavljuju se masovno videa NDE, znači Near Death Experience, ili takozvana iskustva bliska smrti. I sad ljudi su zaneseni tim informacijama zbog toga što su to, ljudi žele da znaju šta se događa posle smrti i tako. Međutim, malo njih zna da ta iskustva bliske smrti se događaju u astralu, događaju se u nižem astralu, a to je u stvari dom Arkona, odnosno demiurgovih sluga. Neki ih zovu... Molim? Neki ih zovu klifoti. Klifoti, demoni, džini i tako dalje. Ali, znači, i sad kad čovek dospe u taj niži astral, on biva privučen svetlom. Isto kao kad mi stavimo onu svetiljku za komarce, pa komarci nevino privučeni svetlom bivaju ubiveni. Pa recimo imamo kad ona riba koja je stalno na morskom dnu, koja nikada ne izbiva na površinu mora ili okeana, ne znam, i ona ima jednu svetiljku koja ide ovako i svetli, kao onaj svitac. I onda ribice koje plivaju po dnu mora, one vide svetlo i privučene su svetlom. I kad dođe do svetla, samo vide razjapljena usta. I tako dalje, recimo isto ona šargarepa, što kažu šargarepu stave magarcu da bi on išao stalno napred i da bi išao brzo. Ali to ne znači da je on glup. On je privučen esencijom životnom. U šargarepi se nalazi životna esencija. I magarac kao jedno božansko biće ide prema toj božanskoj esenciji. Njega to privlači prirodno. Isto kao kod komarca ili ribu privlači svetlo. Tako i čoveka, u tom mraku u kome se on tada nalazi, on vidi tunel. A u tom tunelu se vidi neka baba ili deda ili pas ili ne znam šta koji mu mašu, dođi. I on, naravno, privučen nekim svojim precima ili nekom životinjom koju je voleo, on ide i biva usisan. Svi koji su išli tim tunelom, oni opisuju taj usisavajući efekat. Biva usisan u taj tunel i kad izađe, on tamo mu kažu ti nisi, ako se vraća u ovaj život, ako ne umire, znači ako je samo klinička smrt, onda njemu kažu, znaš šta, ti nisi odradio ovo dobro, ono, imaš da završiš vamo tamo, i on kaže, ali ja neću da idem. Mnogi od njih kažu, ne želim da se vratim, ali ga oni gurnu, ako on insistira na tome. Sad, apropo toga, kad sam već došla dotle, u tibetanskoj knjizi mrtvih piše ne idi ka čistoj svetlosti, negdje sam to zapisala tačno kako, ali otprilike ne idi ka čistoj svetlosti, ne ka beloj svetlosti. A šta mi vidimo? Svi, evo, obratit ćeš pažnju da ja sam pregledala mnogo videa, ali nigde nisam naišla da je neko opisao čistu svetlost. Znači, svi opisuju belu svetlost, beli tunel bele svetlosti. I takođe, ovi alieni, vanzemaljci takozvani, isto i oni, znači, za koje smatram da su takođe arkoni ili nekakvi, mogu da se koristi drugi imena, ali eto,
ružna su mi ona druga, pa ću ovo da koristim, ali takođe i kod njih se pojavljuje ta bela svetlost uvek. A tibetanska knjiga mrtvih kaže ne idi ka beloj svetlosti, idi ka čistoj svetlosti, prozirnoj svetlosti. Takođe, kažu sve te knjige koje su religiozne knjige, kažu ovo je škola ovde i mi se vraćamo, znači recikliramo se, odnosno oni kažu reinkarniramo se, da bi mi učili ovde nešto u školu, ne znamo, da napredujemo i tako. Međutim, to bi bilo isto kao kad bi mi rekli da, ali nemamo memoriju, je li tako, o prošlom životu. I sad ti, na primjer, napraviš nekakav prekršaj u ovom životu, a oni nama svima kažu da smo mi svi grešni i tako, i da moramo non stop da se rađamo da bi ispravljali te greške. Sad ti napraviš neku grešku, ali ne sećaš je se. Recimo kao kad se opečeš ili ubodeš na nešto i onda u sledećem životu ili recimo sledećeg dana se ne sećaš prethodnog dana. Groundhog Day, fantastičan film koji ako se malo dublje koncentrišemo, mnoge istine možemo da skontamo. Znači, kakva korist od sledećeg života ako ti ne znaš koju si grešku napravio i šta treba da ispraviš? To bi bilo da zaboraviš sve iz prvog razreda pa ideš u drugi, pa onda zaboraviš sve u drugom razredu šta si učio pa ideš u treći. Šta se tu dešava? Opet da se vratim na tibetansku knjigu mrtvih koja kaže ne pij iz prve reke zaborava, pij iz druge reke sećanja i sačuvaj sećanje za sledeći život. I šta se sad dešava? Znači, svi koji odu tamo, briše im se memorija prilikom prolaska kroz taj tunel i oni se vraćaju u ovaj život bez ikakve memorije. I onda idu iz početka.